Gospodine Kostiću, vi ste građevinac. Pripremajući se za ovaj razgovor, morao sam da se baš potrudim, jer ste veoma precizni u svom radu, ulazite u detalje i da bi mogao sa vama da razgovaram koliko toliko na nekoj liniji, morao sam da prikupim dosta podataka. Predamnom je informacija. 15. septembra 2009. godine je potpisan ugovor o izgradnji zatvorenog bazena u Pirotu, koji su potpisali ministarka omladine i sporta Snežana Samardžić-Marković, predsednik opštine Pirot Vladan Vasić i predstavnici Fonda za razvoj, predstavnica Goranka Petković. Od tada do danas mnogo se toga promenilo. Ovaj bazen je smenio mnoge ministre, da tako kažem, prolazile su vlade, istrpeo mnogo toga, mnoge muke i evo došli smo na nekoliko dana do otvaranja. Zbog toga sam želeo da ovaj prvi deo razgovora obavimo upravo ovako, na jedan zvaničan način. Ajmo da se vratimo i prođemo kroz sve ovo, ali u najkraćem. Ja bih se možda vratio neku godinu... Evo ja ću vam pokloniti ovaj papir. Hvala. Ja bih se možda vratio neku godinu ranije. 2009. jeste potpisan ugovor o izgradnji, ali do tog potpisa, pre, od 2005. godine već još datira neka ideja o samom projektovanju, o bazenu i tako dalje. Pa evo, ja sam u to vreme bio inženjer u Tiga Rinkonu i zajedno sa svojim kolegama, pomenuću i neka imena, Bratislav Đorđević, Dragana Kostić, Nenad Živković, Bane Đurić, Dragana Petrović je bila direktorica, Milorad Spasić bio direktor sportskog centra, predsednik opštine, Vladan Vasić tad bio predsednik opštine i sećam se i tih nekih sastanaka kada se dogovaralo i pričalo o tome koje dimenzije bazena treba da budu, pravili smo projekti, zadatak oko samog komercijalnog sadržaja na bazenu i tako dalje i tako dalje. Donešena je odluka da Tiga Rinkon krene u neku fazu projektovanja i s tim u vezi mi smo obišli praktično sve bazene u Srbiji, ukupili neka pozitivna i negativna iskustva sa tih bazena. Ono što je bilo pozitivno prihvatili smo kao neki aksiom, ono što je negativno potrudili smo se da izbacimo iz naše projektne dokumentacije, na kraju dobili dokumentaciju, građevinsku dozvolu, konkurisali i potpisali ugovor, kao što ste rekli, 2009. godine. Ono što je takođe značajno u politici je veoma značajno donositi hrabro vredne odluke, odluke o kapitalnim investicijama. U ovih koliko godina zaista je dosta kapitalnih investicija bilo. Ova investicija, ovaj bazen gde sedimo sada vi i ja, košta 5 miliona. Ja mislim da je to najveća investicija do sada. I najsloženija. Tako je. Ovo je najveći javni objekat u gradu. Negde oko 8000 metara kvadratnih prostora, što zaista nije malo. Investiciono, rekli ste, oko 4,5 miliona eura, ali tehnički jedan od najsloženijih i najzahtevnijih objekata. Radilo je ovde puno stručnjaka, puno firmi, uloženo je zaista mnogo znanja i na kraju smo dobili objekat, ja neskromno mogu da kažem, i to nisu moje reči, nego su reči stručnjaka koji se razumeju u bazene, da je ovo najbolji objekat na Balkanu. Ja ću vas zadržati malo na tom periodu. Ja sećam kada je Oliver Dulić bio ovde. Ja sećam kada je čak i ondašnja Demokratska stranka govorila o tome šta će nama bazen. Bili su različiti vetrovi koji su duvali u to vreme, šta će nam to i tako dalje. Pred mojim očima su bili oni trenuci kada su naša deca u januaru u okviru Božićne škole putovala u Niš na bazen. A zamislite sada, ovo bogatstvo ćemo imati celog dana. Pa ne, vi ste malo prelepo pričali o nekim odlukama koje trebamo da donesemo. Naravno, odluka o izgradnji kapitalnog objekta je... To je hrabra politička odluka. Hrabra politička. Pa na kraju krajeva vi svakodnevno donosite neke svoje životne odluke. Tako je. Kako u porodici, tako na poslu i morate da donesete odluku. Ali od toga zavisi koliko smo uspešni i koliko su porodice uspešne. Naravno, ali sedite se, ovde je donešeno niz značajnih i po meni, kao što ste rekli, hrabrih odluka od izgradnje. Ja bih podsjetio ovo naše sugrađane, nije ovaj grad izgledao ovako pre 12 ili 13 godina.
Ovaj grad je izgrađen ovako zahvaljujući jednom čoveku koji ima neku viziju. I u toj viziji vratite se 2003. pa ćete vidjeti da sve što je rečeno jeste i završeno. Kao što je hala K, kao što je ovaj objekat, most, deponija, asfaltiran veliki broj ulica, urađen gradski trg i tako dalje. Ja ne mogu svega da se setim, ali je zaista mnogo toga urađeno. E, to je jedan deo. Drugi deo, dakle, projekat završen, sve je to bilo, udareni temelji, da tako kažem. Međutim, tada su nastali problemi. Bilo je jedno ministarstvo, došao je Dulić, pa je onda bili su izbori, pa je došla nova vlast, pa se promenilo ministarstvo. U jednom trenutku niste znali na koje ministarstvo da kucate da bi mogli da rešite probleme. Pamtimo mi sve to? Pa vidite, gospodine Pavloviću, pamtim ja sve to jako dobro i svi ljudi koji smo bili uključeni u celu ovu priču, zaista nije bilo lako doći do pravog sagovornika u trenucima kada budu izbori, pa se menja ministarstvo, pa je nova radna grupa, menjaju pečate i ne znam šta više, kakva grdna čuda, nemate sagovornika s druge strane kome biste rekli ja imam problem ovakav, ovakav, treba mi to i to, nemate s kim da pričate. Potpisan je ugovor, kao što ste videli, sa Ministarstvom omladine i sporta, pa je prešlo kod Dulića zaštite životne sredine, pa smo dobili Ministarstvo građevine, privrede i tako dalje, Fond za razvoj, mislim, jedno od čudo ministarstava s kojima smo sarađivali. Na kraju sve su to neke, sada iz ovog ugla gledano, možda i nebitne stvari, ali trebalo i tada da se donese odluka da bismo na kraju dobili ovo za što smo živjeli, bar ja evo 10 godina. I samo još jedan detalj kojim želim da pomenem s obzirom na protok ovih godina, a to je da je bilo perioda kada nije bilo para u vladi Srbije, u budžetu, i kada ministarstva nadležna nisu mogla izvođačima radova, sećam se i toga dobro, pa su putevi Užice stali, nisu želeli da rade i tako dalje. Bilo je i toga. Bilo je i toga, bilo je i trenutaka kada je bilo para, pa radovi nisu išli onom dinamikom kojom sam ja želao da to ide i tako dalje. Na kraju pomenuo bi preduzeće Soči koje je uložilo zaista i puno sobstvenih para da bi sve ovo bilo završeno. Naravno, tu je i Miša Antić Elport koji je takođe uložio deo svojih sredstava i koje još uvek nisu isplaćene, ali naravno očekujemo okončanu situaciju i da to država plati i svakako će biti plaćeno. Sve ono što je uloženo bit će plaćeno našim izvođačima. Ja neću da pominjem različite komentare i u poslednje vreme i da bazen curi i koliko košta i tako dalje. Da li je zaokružena cifra? Cifra je... To je moje poslednje pitanje, pa ustajem. Cifra je zaokružena. Evo, kazat ću vam neke podatke, ne znam koliko ćete moći da pažljivo slušate, ali nama je za bazen kroz ugovor o komisionu opredeljeno 560 miliona dinara. Kroz javnu nabavku dobili smo izvođača koji je potpisao ugovor na 480 miliona dinara. Znači, 87 miliona dinara manje od onoga što je opredeljeno. Na kraju, okončana situacija za završetak svih radova na bazenu je 469 miliona dinara. 11 miliona dinara manje od ugovorene cifre. Znači, za 4 godine dobili smo bazen jeftiniji 11 miliona dinara, izvođač radova nikad se nije pozvao na kursnu razliku u evrima i tako dalje da traži nadoknadu. Hvala mu naravno na tome, to je vrlo korektno, ali kažem, bazen je jeftiniji u odnosu na ugovorenu cifru.